svake nedelje dobijemo i od uprave za veterine po neki novi pravilnik. Pre dve nedelje smo dobili jedan pravilnik po kome moramo pod hitno da postupamo i doneće dosta problema i nama veterinarima, a još više ljudima koji čuvaju svinje. Znači, naime, radi se o tome da je zabranjeno više kupovanje neobeleženih svinja i kupovinu bez bileta. Znači, prilikom kupovine mora da se kupi svinja sa brojem i zdravstvenim uverenjem. U suprotnom, morat ćemo da pišemo aktivne nadzore, kao što je bilo u slučaju kod goveda, pa opet da idu kod sudije za prekršaj i da budu kažnjeni. Do kraja septembra mi smo obeležavali na licu mesta kad nađemo na obeležene svinje i sistem je prihvatio to, znači obeležimo ih, je bilo obeležavanje 100 dinara i sve je bilo u redu. Sad, znači, ne smemo na licu mesta, ne smemo da obeležavamo svinje, tovljenike i prasad. Možemo samo kod ljudi koji imaju krmaču. Znači, ako ima krmaču, ona naravno mora da bude obeležena i svu svoju prasad mora da obeleži. I onda, kad doći da prodaje prasad, znači mora da izvadi zdravstveno uverenje i da je proda. Vlasnik koji kupi prase, tovljenika, bilo šta, mora da dođe kod nas da popuni prijavu za kretanje životinja i da je prijavi da je kod njega. Znači, to će jako teško i ali jednostavno bit ćemo mi primorani, a kad naiđemo na takve slučajeve, ne možemo da obeležimo, a mora da prijavimo. Tako da se nadam da će ljudi saslušati ovaj naš savjet. Znači, u svakom slučaju bit će puno problema.